Gdje si ovdje? Evo. Veterina. I mi smo sve. Može. Hvala. Rekli kao je ovo si rekao ne ide ovo je sve ne. Dinara, ajde. Fotki stocka. Pa mislim da sam spreman, motivacija je pravda. Sve od srca im želim da urade ono što su hteli. I da im Bog da da to uspe, jer ovo više ni na šta ne liči. Baš će biti izazovno, ali ja sam na primjer rešio da ću stići tamo makar rukama moto na kraju. I kad budeš skidao točak, samo odavde ga dati. Pitaj da možeš. Ili ovdje, majka, ili ovdje kod ljudi u Germu, ne znam da vidim. Samo pitaj. I dalje skače! Dalje čanci! I dalje skače! Dalje čanci! Jutros je bilo i hladno i kišovito, sad je sve super. Nas je ovde 10 i jake smo i moramo da izdržimo, da pokažemo i mi smo deo ekipe. A tu su i oni da nas paze, da nas štite. Pratit ćemo ih celim putem. Ja ovde, porodica, ćerka u Stuttgartu sa porodicom ih dočekuju. Tako da imaju svu podršku. Kako zoveš? Kako? O, moj imenjak. Ja sam Milan Kopić. Ja sam Milan isto.
smo se toliko umorili. Zajedno jednostavno možemo sve. Tako da... Koliko vam znači ova podrška ljudi svi? Mnogo. Da nije ovih ljudi i ovog dočeka, ne bi bilo toliko motivacije. Tako da ovo je od velikog značaja. Ovde smo od početka uz studente i naša organizacija je rasla polako. Trudili smo se da što više ljudi pozovemo, da ih osvestimo, da nam se pridruže. To nije ni malo lako, ali opet broj iz protesta u protest raste. Mi, građani iz Beča, evo, baš mi ovde što živimo ovde, smo za njih sve skupljali, njih smo organizovali. Kod mene lično njih 4 spavaju. Znači nismo plaćenici, nije niko. Ovi ljudi ovde što se vidi kod nas u grupama, nas je bilo preko 200 iz Austrije. Mi smo se organizovali da ih dočekamo. Mi smo otišli, ali osjećamo s njima svu tu bol. Tako da je ovo nešto za mene veličanstveno. Želim da svi to podržimo, da se to što prije završi i okonča. Kako sada, čini mi se da postoji nada. Do sada je možda nije bilo, ali studenti su pokrenuli su selo, pokrenuli su cijelu zemlju, sada i Evropu, tako da, eto, mislim da bi svi volili najviše da se vrate u svoju zemlju. Da, ja sam se odselila pre nekih 13-14 godina i sada kreće sve jako da mi nedostaje, baš imam tu nostalgiju, ali sam se odselila upravo iz tog razloga što dole apsolutno ništa nije funkcionisalo. Što neko ko je pošten, školovan, obrazovan, jednostavno nema mesta u tom svetu. Jednostavno neki drugi ljudi su na tim pozicijama. Ja nikad nisam želela da neko ugnjetava i ponižava moj rad i trud, moje sposobnosti, vrednosti i kvalitete i verujem da je ljudi kao što sam ja jako puno u Srbiji koji se isto tako osjećaju. A ja, naravno, kada bih imala uslova da živim normalno u svojoj zemlji gde sve normalno funkcioniše, naravno, istog trenutka bih spakovala kofer i vratila se. I mean, I feel proud of these cyclists that are going to arrive soon. We will also host 5 of them tonight at our place. We cooked also something for them. And for me, this whole movement that started now in the country of Serbia, for me, it's a fight against corruption in general, especially corruption in politics. And I just feel it's very inspiring. Oni podržavaju iste vrednosti koje ja podržavam. Preplakala sam taj trenutak.
Preplakala sam, evo i sada mi je jako teško kada mislim o tome, to su ipak samo deca. I tolike kilometre su prešli, bila sam srećna što su došli, pogotovo juče, jako mi je bilo teško, ovde su bili takvi naleti vetra i razmišljala sam, oni, deca, idu po tom vetru i po toj hladnoći i razmišljala samo da dođu kod mene, samo da dođu, da što pre dođu, sve će biti dobro. Stvarno se vidi na ljudima da nas oberučke prihvataju i da jedva čekaju da nekoga ugoste i da im to mnogo znači. Jer nekako oni su u inostranstvu, nisu u Srbiji, pa nekako im znači verovatno da i oni daju neki doprinos. U očima tih ljudi se jasno vidi koliko njima je stalo i onda je nama još draže kada znamo da smo ih usrećili na neki način. Molimo studente da pristupe ovim stepenicama kako pokupe medalje i zahvalnice. Ja sam imala plakat sa njihovim imenima i onako pogledom sam išla i onda kad kažu ne, onda idem dalje i onog trenutka kad jedan rekao da, ja ne mogu da opišem koliko je to bio lep osjećaj. Ok, to je neko gde ja mogu da učestvujem, da ga pratim u tome, da mu pomognem konkretno da se izbori za ono što želi. To je bio osjećaj, hej, ja mogu isto da prenesem. Prvo sam vidio jednu tablu na kojoj pišemo ime, rekao, pa to sam ja. I onda kao, super, domaćini su divni, stvarno, ugostili su nas, genijalni su, napravili su transparente sa našim imenima i oblepili i lampicama i odvezli nas i najeli, okupali. Bilo je sasvim jasno da ćemo mi se prijaviti da ugostimo studente i mi živimo već dugo u Austriji i već imamo dosta i prijatelja, prijateljica, imamo poznanstva različite i na neki način ovde smo pustili korenje, već dugo smo ovde i pustili smo korenje i družimo se i kada tako nešto se dogodi, onda učestvujemo nas nekoliko i jedno drugo pomažemo i u ovoj akciji da ugostimo studente. Isto smo se organizovali, nas nekoliko porodica, tako da studentima pružimo ono što je najbolje moguće. Jedna osoba kuva, jedna priprema lekove, jedna gleda šta se organizuje, tako da na taj način stvarno smo optimirali sve da bi studentima bilo dobro. Vi ste brat i sestra i sad kako izgleda to, jel se međusobno motivišete, gurate, pomažete, kako to izgleda? Da, pa naravno podrška smo jedno drugom kada neko posustane malo ili ne može, drugog ga motiviša, ajde još malo, blizu smo do pauze ili tako, uspevamo. Pa mislim ja sam mlađa i devojka sam, tako da fizički sam ja slabija, tako da on je tu pored mene u slučaju da posustanem da me malo pogura. Ja sam jači fizički, ona mentalna. A roditelji kako su reagovali kad ste rekli da ćete oboje ići? Pa zajedno smo se dogovarali, mislim u našoj kući je sve to zajedničko i zajedno se sve dogovaramo i zajedno smo se dogovorili i ovo. Roditelji reagovali su dobro, znaju da smo već vozili ove ostale ture, tako da ne boje se toliko. Ovo jeste da je druga država, ali znaju da smo na bezbednom i da se vodi računa o svemu, zaista o bezbednosti, tako da nemaju razloga da se sekiraju. Jedan od ciljeva da privučemo kako evropsku, tako i svetsku pažnju i da vide malo ljudi u svetu šta se to zapravo dešava u Srbiji i da ovo mora da prestane. Ono što studenti zastupaju i ono što kakvu viziju Srbije imaju, ja ponovo dobijam domovinu. I to bi mogla možda da bude moja zemlja ponovo.
I koji poruku šaljete? Srbiji ili svetu? Svetu. Ustajte, budite se. Gledajte dobro, ja o vašim životima je reč i o životima vaše dece. Pitanje je da li može se vrati u Srbiji, ili? Da. Pa ne može se vratiti, ali ja mislim da i to ne treba da se uopšte vraća ništa. Zaboravite to staro, to nije bilo dobro. Pravite novi svet. Kapa dole za domaćin. Velika kapa. Ja sam u pratnji u automobilu zato što tako mogu više da doprinesem, iako bih rado vozio, ali mislim da ovako mnogo više mogu da pomognem kao mehaničar. Kvarovi troše su delovi usput, tako da dobijamo donacije od ljudi naših svuda po Evropi i menjamo usput sve što treba, tako da nije problem. Dosta smo menjali par lanaca, gume se često buše, ali to su se neke brze popravke. Jedan od nas je kontaktirao studente i onda smo tako započeli samoinicijativno nekako da se organizujemo putem Whatsappa i Facebooka. Bilo je izuzetno dinamično, izuzetno naporno prethodnih dana. Bilo je potrebno organizovati puno stvari, nismo imali u tome iskustva, tako da smo radili non-stop poruke, Whatsapp, telefoni i tako dalje, ali evo, nadam se da će doček ovde biti jako lep sada. Potrudili smo se, učinili smo sve što smo mogli. Imamo desno, znaka Sveti Nikola, evo dođi do mene, tu su očekolajice s popitama. Evo je tebi ovako. Ljudi su generalno odmorniji i onda idemo i bržim tempom. I da, i doručkovali smo lepo, tako da svi smo kako treba. Kako izgleda voziti uz Dunav? Divno je. Predivno je. Eto, imamo tu sreću da nema vetra, nema toliko vetra kao što je bilo za vreme probnih vožnji, na primjer u Novom Sadu, i kao što je bilo u prethodnih nekoliko dana. Stvarno je prelepo. Iskreno, ja sam fasciniran ovim mestom. Danas je baš lepa deonica, vozimo pored Dunava, nema vetra, uživamo u ovoj prelepoj prirodi. Sad smo stali na prvu pauzu da se malo okrepimo i nastavljamo dalje. Atmosfera je super, niko nije umoran, mi za umor ne znamo, kao što glasi niška pesma. Tako da guramo dalje. Stvarno mislim da niko za sada nije odustao, niti će odustati. Idemo do kraja. Doček za mene znači da imamo neku podršku van Srbije i da, bez obzira na to gde se naš narod nalazi u svetu, da uvek nas vole i podržavaju sve. That will be the good stuff. Ova guma hladne su i onda malo teško se upaše. A dostavi nam jedan paket samo. Koliko ste umro? I sad... Crni sine, vidimo se, idemo mi u granicu. Ozbiljno. Drugi radi nešto drugo.
mogu da kažem da je jako bolno gledati sve sa strane i jako me raduje što konačno imamo priliku da doprinesemo i da dočekamo naše kolege koji studiraju u Srbiji, koji se prosto bore za našu zemlju tamo gde mi nismo, tamo daleko. I ja već od emocije ne znam gde ću. Ja sam ovde najviše došla zbog sestri jer one mi idu na faks i ja sam došla da ih podržim, sve studente. Puno nam je srce ovde i jako nam je teško gledajući sve te ljude koji se bore za nas, evo mi smo ovde 2 godine, samo moj sin trči kroz park i kaže ovi dečaci pričaju moj jezik. Ja bih voljela da sam ja u svojoj zemlji i da tamo moje dete sluša svoj jezik, ali nažalost bili smo primorani zato što su možda starije generacije trebale da naprave ovo, ali eto, hvala Bogu, ima nade i možda se nekad i vratimo, eto. I do Strasburga ostaje još 6. Evo kao što vidite, studenti u ovom trenutku stižu na pripremljeni crveni tepih ovde u Lincu. Ovde ih dočekuju brojni građani i studenti koji su za njih i pripremili doček, hranu i piće. Put je prošao super, zadovoljni smo, danas je bilo malo lakše nego ovih dana, što nam odgovara jer od sutra nas čeka teži teren, pa malo da se odmorimo. Sada je neverovatno lep doček. Ja sam inače došla iz Praga, uopšte nemam nikakve veze sa Lincom, prvi put sam ovde i tu smo sa drugaricom, inače pumpamo iz Praga. Draga! Bravo, bravo! Hvala tebi. Svaka čast, svaka čast. Hvala vam puno što ste došli. Preko Linca i Salzburga, Preko Linca i Salzburga, naša ruta baš je duga, naša ruta baš je duga. Živjeli studenti, živjela Srbija! Ja sam tu da ih podržim i da budem uz njih i da ih bodrim, jer to je onako neverovatno delo koje oni čine, preći toliko kilometara za svoju zemlju, u borbu protiv korupcije, u borbu za bolju budućnost. To je jednostavno nešto što mora znati ceo svet. Ta energija je nešto što mora čovjek da doživi lično. Ovako putem malih ekrana to prosto nije objašnjeno. Nema tih reči. Mora čovjek da osjeti to, da doživi. I to je ovo što radi studenti upravo. Šire svest, šire ljubav. To je ono što je smisao valjda celog života. Vratio bi se samo pod uslovom da se ljudi promene, da se i sistem promeni na taj način. Da li mislite da smo na dobrom putu? Apsolutno. Samo da vidim da li može da dogura, razumiješ, pošto ti je ventil u ravni sa amortizerom. Ova bela velika ne može, a ima tamo brojcima sa onom što je pumpa. Mislim, sinoć kako sam se istuširao, malo se
poljski idol, ali osjećam i dalje da mi je lepio. Preći ćemo od lice ose. To je ono što fali. Jeste. Nemo ja da se ti zavrano. Sad samo zatvorim nos. Bilo je nekoliko padova, malo modrica, bolova u mišićima, grčeva, istegnuća tetiva, tendovaginitisa. Eto, to je otprilike to. Divim se njihovoj hrabrosti. Kad sam prvi put čula da žele da idu biciklima u Strasburg, mislila sam da je to jednostavno nemoguća misija. Međutim, onda sam videla koliko su oni odlučni, hrabri, istrajni i mi jednostavno, sramota je da ne budemo i mi snažni kao što su i oni. I mene posebno oduševlja to što vidim da je naš narod i ovi mladi ljudi da su spremni da odu na kraj sveta i nazad, koliko smo mi u stvari svi gladni, žedni te pravde koju čekamo i evo mislim da je sad zora blizu. Koliko je važno pružiti podršku, neko sa fakulteta da pruži podršku studentima u ovoj borbi? To je od krucijalnog značaja, pogotovo zato što smo mi jedno. Doduše, ja sam između ostalog i student doktorskih studija, ali sam i njihov nastavnik, to jest asistent. I nastavnici bez studenta ne mogu, kao što i studenti bez nastavnika ne mogu, tako da to smo sad pogotovo vidjeli. Jako mi je drago što postoji na našem fakultetu to dobro jedinstvo nastavnik-student. Potrebe studenta, oni nam kažu šta treba da odradimo, da li je bezbednost, da li da pomognemo ljudima koji nose hranu, kofere, da utovarimo i istovarimo biciklove i tako. Ako nešto se zaboravi, da časom mi, što smo mobilni, najmobilniji smo, odemo po to donesemo i to je to. Uglavnom, znači, slušamo šta studenti kažu, ovo je predivna priča. Tako da nema tu šta, deca su divna, vaspitana, kulturna, tako da jako se lepo ophode prema nama, tako da imaju poštovanje i mi prema njima i to je uzajamna ta, kako da kažem, neka energija koja, eto, vodi nas do Strasbura. Now, as somebody who cycles a lot himself, I know how tiring and exhausting it can be to be on the bike for days and days and days on end. And unfortunately, Austria is not the easiest country to cycle through. We have cold weather, we have rain, we have snow, we have mountains, everything people might enjoy, but maybe not when cycling across the continent. But similar to a long journey on bike, the way and the path to democracy also is not a simple one. And democracy and liberty and the rule of law have never just been granted or given by those in power. They've always been struggled for by the people who need them and who have a motivation to actually, even under personal risk and exhaustion, to really fight for that. And Austria is also a country And Austria is a country that by itself has had a long way to democracy itself. And it was sometimes with the help of outsiders that we were even able to gain the way back to democracy. And for us, it's inspiring to see so many people, not just those who cycle, but also those who are here in Salzburg, who greet them, who welcome them, to not just say democracy is something that is a word to just pronounce and that's it, but that it's something to really fight for. And for that and your remaining journey to Strasbourg, I wish you all the best, and it's a pleasure to have you here. Podrška u svakom slučaju, jer zapravo traže ono što svako normalan bi tražio.
Kako ste došli na ideju da ih ugostite? Zvali su mi pre nego što su krenuli iz Srbije, mislim, tako da zvali smo Novi Sad. Čim smo čuli da idu, to je bilo sasvim logično, na kraju krajeva klinci naši treniraju biciklizam, idealna prilika da sretnu bicikliste. I šta ste pripremili za njih večeras? Ne pa, mislim, imaju smeštaj, imaju hranu, imaju mir, to je to. Šta im više treba? Podršku večeru dobijaju, smeštaj, prevoz večeras, voženje na više destinacija. 10 studenta će biti večeras kod nas. Molim te, priđi pripremili smo im pre svega ljubav i podršku. Jedva čekamo da nam dođu. Naravno, podrazumeva se da imaju smeštaj, hranu, sve ono što im je potrebno da sutra odmorni krenu na put. Tako da, Šta je motivacija da to uradi? bezgranična ljubav i nada koju su konačno probudili. Došli vam 5 divnih mladića sa FDU fakulteta, Vuk i njegovi drugari. Napravilo sam u Remisu već 2 pleha imam 2 sina. To što su moji sinovi najviše vole i radujem se jako i hvala vam svima što ste nam ovu priliku dali, što možemo se radujemo da vas podržimo na vašem putu za pravdu. A sada se obrati na srpskom. Hvala našoj dijaspori koja je uz nas, koja nam daje vetar u leđa da se borimo, kada ne znamo više da li možemo da nastavimo, kada razmišljamo da možda ipak stanemo, da se vratimo kući. Vi ste uz nas i hvala vam na tome. Nećemo stati do Strasbura, borit ćemo se još 5 dana vožnje, ali uz vašu pomoć izgurat ćemo do kraja. Hvala vam puno. Pumpaj, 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 pumpaj. Popravke, puno kvarova, ali idemo dalje. Stižemo sve koji idu s Strasbura. Hvala puno. Sreća vam put. Pa domaćini u Minhenu su nam pripremili smeštaj u Porti crkve. Spavat ćemo svi zajedno i sigurno očekujemo lepu dobrodošlicu. Svakako da postoji doza iscrpljenosti jer put je dugačak, ali trudimo se da umor ostavimo po strani i da guramo dalje. Ti si jedna od 10 devojaka koja je krenulo na ovaj put, tako da kakva je atmosfera među vama? Predivno, zaista to mi je možda i omiljeni deo ovog putovanja, što se svi međusobno podržavamo, družimo, bodrimo jedne druge i to nam samo daje još veću snagu.
su nam nadu, dostojanstvo. Ja se prvi put ovako osjećam nakon 30 godina. Ne znam šta bih rekla drugo. Želim samo da im to malo doprinesem kako god mogu. Treba da se desi promjena sistema, treba da se desi da počnu institucije da rade svoj posao, da se vratimo u neku normalu koju nismo imali više od 30 godina. Pa eto, desili su nam se oni. Eto, samo da nam oni nekako da pomognemo njima da otvore put dalje. Ti si ceo dan išao na samom čelu kolone, koliko je to bilo teško danas? Pa da, bilo je malo naporno, bilo je vetra u odnosu na poslednjih par dana, podsjetilo je malo na Mađarsku kako je duvalo, ali sve se izdrži. Atmosfera je neverovatna, stvarno, kad znamo da nas čeka ovoliko ljudi svakog dana i svakog dana sve više i više, atmosfera je sve bolje i bolje. Danas je bio baš prelep dan, bilo je sunčano vreme, malo je bilo brodovito, to nas je dosta usporavalo, jer bilo baš brda i velikih uspona, ali izgurali smo zajedno svi uz pozitivnu energiju, sve se može. Onako mi vozimo, sa leve strane su Alpi, baš za uživanje za vožnje. Motivacija, naravno viši cilj, ispunjenje zahteva i spašavanje države, odnosno da, mislim ne samo države, ovo ne radimo samo za našu državu, nego za celokupno društvo, jer ljudi polako shvataju ko je naš cilj i sve više ljudi podržava, ne samo ljudi u Srbiji, nego i ljudi van granica. Kada vidimo ovo, sve ove ljude i sve ovo, jednostavno ne možemo da nemamo snage. I ja i svi ostali. Šta je motivacija? Sve ovo, svi ove ljudi, kao da smo u Srbiji, tako nas dočekuju. I pošto su nas spasili državu i uspevamo u tome. Da li misliš da je Evropa čula za vas? Svi su čuli, ceo svijet je čuo za nas. Organizacija je protekla jako dobro, studenti su dočekani najpre na Odeons placu, a zatim su primljeni u crkveni dom zajedno sa građanima koji su ih podržali. Tako da možemo da kažemo da je prethodna noć takođe prošla dobro i danas smo ih zvanično pustili da idu dalje, teška srca. Građani su došli da pozdrave studente zajedno sa decom, pevali su zajedno, došao je i vladika Grigorije da ih pozdravi, tako da je sve to dalo neku veliku nadu za sve nas koji takođe ostajemo da živimo ovde i da ih bodrimo. Ako bismo da procenimo na osnovu atmosfere koja je trenutno u dijaspori i na svim skupovima podrške koje se organizuju za studente, mislim da dijaspora duboko veruje da su promene moguće, naročito kada dolaze od strane mladih. Imate cep punjaš, neki? Moram nešto raditi samo. Brate, ne mogu bez muzike, otvorio se. Jeli, braće? Verovatno. Čekaj. Možeš ima mesta se stavi neki cep punjač? Pa ne je powerbank važno. Kaži, Marči, šta treba? Možeš stavi punjač, malo se napuni. Slušaj, daj. O Bože, punjač, slušaj. Ja mislim da su oni avangarda, da su oni protagonisti ne samo onog što je potrebno Srbiji, nego što je potrebno i Evropi i cijelom svijetu. A potrebna je jedna čistota i dobrota koju u sebi nose mladi ljudi. Stari ljudi imaju iskustvo, ali imaju jednu dozu, da ne budem grub, pokvarenosti. Oni su bezazleni, oni su čisti i oni traže čiste stvari. I jako je važno poštovati tu njihovu nevinost. I vaša podrška zbog čega? Zbog toga, zbog svega što sam rekao i zbog svega što govorim. Zato što mlad čovjek ne traži samo život za sebe, nego život za druge. Mlad čovjek kad je dobar, on se buni protiv svega što je nepravedno. Mlad čovjek kad je dobar, on traži i Boga. I mlad čovjek nekako u sebi nosi tu
kao što rekao, nevinost, ali neku nepatvorenost. I ovi naši momci i djevojke koje sam vidio i sinoć sam im to rekao, nose tu autentičnost. A autentičnost je danas nešto što najviše fali ljudi. Napravili smo gore na 3. spratu prvo jednu malu ambulantu sa trijažom za medicinare gde su doktori gledali studente i onda smo imali u pridzemlju isto jednu malu ambulantu za naše fizioterapeute koji su u stvari najveći posao odradili. Do 3 sata noću su radili, masirali su studente. Želimo da svakom pomognemo zato što su došli iz naše zemlje i idu na dalek put i poruka je jasna, nema stajanja do ispunjenja zahteva. Mi smo bili prvo jedna mala grupa, otprilike od 100 ljudi, jel tako, a posle nas je, ne znam, ja mislim i 2000 već bilo u toj grupi. I svi su samo tražili da dođu i da dođu. Jedan kolega fizioterapeut, ne bi nikad rekla 2 metra čovek, plače kako su se studentkinje zahvaljivale da je najlepši doček bio ovde u Minhenu. Ne bi nikad poverovala da on može da plače. Meni je ovo najlepši posao mog života. Imam 53 godine, 30 godina u Minhenu, radim u bolnici. Najlepši posao mog života mi je ovo bio. Tamo je srpskoj vojsci jedini bio put. Ta djeca, to što rade, to je sve suprotno od onog što rade loši ljudi. I zato ih podržavam svim srcem, svim bićem i pogotovo to što oni nadilaze ljubavlju različitost, ne gaseći različitost, nego poštujući različitost, a onda je ljubavlju grle i to je moćno. Ja sam siguran da treba da smo zahvalan studentima na tome što su mi dozvolili da idem sa njima i što su prepoznali da je to za njih značajno. I znam zapravo i šta je, to su mi kazali šta je bilo odlučujuće u tome zapravo da dobijem dozvolu da idem sa njima, a to je da sam pre 20 godina podneo prvu predstavku Europskom sudu za ljudska prava koja je bila usvojena tada protiv Srbije i Crne Gore kao jedne države. I oni su najavili da će predati pisma, dopise evropskim institucijama i mislim da je to izuzetno značajno. Kada znate da vam dolazi grupa od 80 studenta koji voze 1500 km bicikl, da bi vam nešto kazali, onda ne možete da budete gluvi i da ne čujete to što vam oni saopštavaju. Ništa se naravno neće promeniti preko noći, ali će posle uskršnjih praznika i tekako dobro razmisliti i u Savetu Evrope, u Evropskoj komisiji i na drugim mestima koje su nadležne za Srbiju. Tako da mislim da je ovo put koji je izuzetno značajan. Nadamo se da će konačni rezultat ovog našeg puta biti neka promena u našoj državi. Iz tog razloga sam, barem ja lično, krenuo. Pa ja očekujem da oni otvore oči i da vide šta se dešava kod nas. Ovi ljudi rade nešto što do sada niko nije uradio. Pomeraju granice izdržljivosti. To je zaista sjajno. Ja sama nisam verovala da će uspeti, ali evo mi smo iz dana u dan sve bliže i bliže cilju. Ja sam jedna buduća baba i ovo je podrška prvo za mog nerođenog unuka koji treba da se rodi u septembru. I zašto smo ovde? Zato što da podržavamo svu tu decu koja će da se rode i koja su već tu. Nadamo se nekom boljem životu i nadamo se da ćemo se svi jednom vratiti u tu našu domovinu. Iskreno. Će vam se unuk roditi ovde ili u Srbiji? U Srbiji, da. Ali eto, baba je došla ovde da podrži ovu svu decu
i da ga dočeka valjda u jednoj novoj, slobodnoj državi. Iskreno se nadam. Svaka im čast, zato što imaju petlju koju možda mi nismo imali kada je trebalo ranije. Onda smo mogli i mi da zadovoljimo sve naše ljude koji su silno želeli da ih ugostimo na prave kiflice i pitice, tako da smo sve to doneli za njih ovde i doneli smo Haribo bombone, pošto smo danas dobili dojavu da su željni bombona. Kako je prošao danas? Najlaganije. Kakav je osjećaj večeras? Fenomenalan kao i uvek. Koliko znači ova podrška koju dobijate svako veče? Ogromno znači, niste ni sami svesni koliko nam se srca ispunjavaju svaki put kad vidimo naše ljude u gradu. Ko je stari, ko je mlad? Ko je stari, ko je mlad? Na dva točka ide sad! Na dva točka ide sad! Do Strasbura idemo! Do Strasbura idemo! Drugu noć zateramo! Drugu noć zateramo! Veće. Liebe Studierende der Universität Novi Sad, wir heißen Sie herzlich willkommen hier im Herzen unserer Stadt auf dem Ulmer Münsterplatz. Liebe Bürgerinnen und Bürger, Unterstützer und Gäste aus nah und fern, auch Sie begrüße ich ganz herzlich im Namen der Stadt Ulm als Ihr erster Bürgermeister. Liebe Studierende, Sie haben bereits mehr als 1200 Kilometer zurückgelegt, seit Sie vor 9 Tagen in Novi Sad gemeinsam aufgebrochen sind. Es freut uns außerordentlich, dass Sie auf Ihrem langen Weg auch einen Halt bei uns hier in Ulm eingeplant haben und heute Abend wohlbehalten hier in Ulm angekommen sind. Was Sie hier machen, ist nicht einfach nur eine Radtour, sondern es ist, wie Sie ja selbst sagen, ein Weg der Hoffnung, ein Weg des Widerstands und die Stimme all jener, die zum Schweigen gebracht wurden. Sie haben diesen weiten Weg auf sich genommen, um für Frieden, für Freiheit, für Demokratie und vor allem für Rechtsstaatlichkeit einzustehen. Das sind universelle Werte, die wir auch alle teilen und die uns ganz fest verbinden. Prelepo, znači stvarno ovako kao što su se sada okupili Srbi koji žive u Štutgartu i okolini, nije se još doživelo. Čekamo ih sa otvorenog srca i radujemo se da postignu ono što žele da postignu i da imaju podršku svih nas. Kada smo čuli šta će preduzeti ta deca, naravno da se odreagovalo tako da je obavezno i
potrebno da se napravi nešto što će pokazati koliko smo mi u stvari još uvek vezani za našu zemlju, za Srbiju. I zato pumpamo! Predugo traje borba uopšte, njihov put je fantastičan, svaki put nas iznenade nečim novim. Nemam reči, jednostavno. Klanjam im se do zemlje, što se kaže. Želim im svu sreću i da nam svima se ostvare, da se ispune zahtevi, da živimo slobodno i da smo svi jednaki pred zakonom. Ja sam upoznala gomilu ljudi, medicinara, prosvetnih radnika, politikologa, umetnika i svi oni su ovde, a oni su mogli da budu u Srbiji i zbog toga sam se ja javila i zbog toga sam ja napravila prvi skup i zbog toga sve ovo i radim. Da ljudi znaju da smo mi mogli da ostanemo u svojoj državi. Mi nismo otišli zbog blokade studenta, mi smo otišli zbog sistema. Ja ću sigurno vratiti, ja sam ovde došao samo iz ekonomskih razloga, još malo imam do penzije, 2-3 godine još i ja se vraćam nazad, tamo mi je kuća, tamo mi je cijela obitelj, imam 3 djece. Jedva čekam da se vratim i nadam se da ću se vratiti u jednu normalnu, pravednu i slobodnu Srbiju. Kad vidim tako, ne samo naša dijaspora, već i Nemci, Mađari, Austrijanci, evo sad ću da vidimo preko sutra Francuze, da vidimo šta oni misle o tome. Jednostavno vidi se ta želja, ta lepota, taj osmeh na licu kada prođemo kroz sve gradove, kako to sve izgleda i kako su ljudi srećni zbog nas što smo pokrenuli ovu bitku. Ideja jeste bila da mi dignemo Evropu malo na noge, da im pokažemo šta se zapravo dešava u Srbiji. Od organizatora glavnih ovih dočeka studenta je došlo pitanje meni, Ksenija, ili imaš neki predlog gde da ih smestimo? Ja sam dala neke prvo predloge koji nisu mogli zbog broja, pošto se povećavao broj studenta, nismo mogli to da organizujemo. Ja sam rekao, ajde sad čekajte da ja pitam mog supruga, da on pita gazdu da li će nam ustupiti jedan poslovni prostor koji je prazan. Tako je moj muž onda pitao svog gazdu da li bi on želeo da nama ustupi. On je rekao, ja vrlo rado. Otišao na internet, pročitao sve o situaciji cijeloj u Srbiji, političkoj, zašto studenti idu, gde idu i ko je to sve organizovao. Svojoj ženi je rekao i ona je rekla da mi pristajemo i mi želimo ovo sve da učinimo za srpske studente. Da bi onda došlo pitanje, a gde će nam se studenti kupati? Jer nemamo u smeštaju kupatila. Taj čovjek koji nam je organizao smeštaj je nazvao bazen, koji je odmah tu neposredno pored smeštaja i organizovao tuševe i bazen za naše studente.
Moj muž je pozvao svog prijatelja koji radi sa ozvučenjem i binama i rekao, on je hrvatske nacionalnosti, i rekao, jel ćeš nam ti uskočiti u pomoć da nam doniraš to? On je rekao, može, zašto ne? Tako da smo dobili te stvari gratis od ljude koji nisu Srbi, nego su druge nacionalnosti. Želeli su da nam pomogu. We actually support the peaceful protest of the students, the way they approach it, and that they include the European institutions. That's something we found we would like to support. Actually, we were approached and asked by our facility manager, Boban Andrej, and he proposed us or asked us whether it would be possible to host the student bicycle group in our company premises, offices. Honestly, we didn't provide too much. We just offered our vacant office spaces we have in one of our buildings, and we also approached the neighboring swimming pool because we wanted to have the students the possibility to take a swim or to take a shower after their stressful day. The Serbian community did a great job. They provided air mattresses and actually built up real dormitories, plus medical ambulances, plus a kitchen, plus a dining room. So everything within a week. I think this is amazing support from your community in Stuttgart. Ako vidimo da naši studenti za nas se bore i idu za pravdu koju očekujemo da će biti u Srbiji. Ja sam inače iz Novog Sada i vrlo emotivno sam podnela to što je pala nadstrešnica i ubila 16 sada ljudi. Tako da to je za mene bilo ono, Ksenija, oni se bore, nećeš stajati i ti ćeš se učestvovati na ovaj način. I hope so, and I keep my fingers crossed for the good future for Serbia. It's a wonderful country, as I heard, and the people are very warm-hearted, and I hope the best for Serbia. My message, Pumpaj! Za mene je veliki značaj to što mogu da vidim kako to izgleda iznutra. Zapravo jedno je kada vi gledate sa strane, kada ste učesnik neke protestne šetnje, demonstracije i tako dalje, a drugo je kada ste danima sa njima. I ako je ovo ekipa koja će sutra voditi našu državu, ja se nadam da jeste, onda imaju svu moju podršku, a mislim da treba da imaju podršku i svih ostalih. Veliki broj institucija u Srbiji zapravo, osim toga što ne funkcionišu, ipak su pod nekom vrstom posmatranja od strane evropskih institucija. Mi smo u toku pristupanja Evropskoj uniji i ja bih rekao da već dugo stagniramo u nekim ključnim poglavljima, od pravosuđa do drugih stvari. Prema tome, ono što bi moralo da se dogodi to je da i sama Evropa ukaže na to da te institucije ne rade svoj posao kako treba. Počev od toga da nema dovoljnog nezavisnosti sudstva, da nema dovoljne samostalnosti tužilaštva, da druge institucije ne rade u Srbiji svoj posao kako treba i zapravo da je politička izvršna vlast na vrlo jasan način, a to ne sme da bude tako, nadređena svim ovim institucijama i da ih kontroliše u velikoj meri. Prema tome, to je ono što očekujem da Evropa može da pomogne i što je u interesu, naravno, i same Evrope, ali pre svega Srbije. Ja, stani, ajmo obojica kon. Ajme. Ajde. Aj, kurac, ajde, stajemo. Daj sad, čutimo, Daj njima više. Daj ovak telefona vamo. Šta mi radimo? Mi ovdje udaramo kontru, da vidimo, ajde. Ajde, smešak, ajde. Krijete se tu gdje preko.
Očekujemo lagan put danas, 80 km je nešto što je nama sada već normalno, iako je većina ljudi ovde nije do sad prelazila toliko puno biciklima. Biće lag put, ravan je, teren je dosta lagan, tako da očekujem da ćemo doći dosta odmorni i spremni za prelep doček koji sigurno nas očekuje. Do dočeka sve emotivnije, sve više ljudi, tako da mislim ja očekujem da ću emotivno da se raspadnem i ja verujem da ću dva litra suza će iz mene da isteku sigurno. Iskreno očekujemo jedan jako fin doček, jako lepo, da bude jako lepo večeras. Čuo sam od mnogo ljudi da dolazi iz Srbije, iz Beograda, iz Novog Sada, iz dijaspore. Mnogi ljudi dolaze baš u Strasbourg na taj finalni doček. Sutra je ta ceremonija, očekujemo da se negde to vidi stvarno u nekim institucijama, da smo mi šta smo radili, gde smo išli, šta smo radili zadnje 2 nedelje i generalno zadnjih 5 meseci i da neko uvaži naše zahteve već jednom. Očekujem da dobro razmisle o situaciji koja se dešava u Srbiji i da dobro razmisle o tome da ako je mlado stalo na noge, da li je možda vreme da se neki jači pritisak izvrši ne na samo naše institucije, već i na institucije Evrope, koje bi možda mogle nama da pomognu. Nama je čak i dovoljno što smo dijasporu digli. Da li će evropske institucije odlučiti da nam pomognu ili ne, to je na njima. Mi smo naš deo odradili, došli smo da proširimo poruku. Dolazim iz Delfta u Holandiji, tamo je moj fakultet, studiram elektrotehniku. Došao sam da podržim moje kolege u Srbiji u nadi za bolju Srbiju, bolju budućnost za sve nas. Ja sam krenuo u subotu, a u petak je grupa 10 biciklista iz dijaspore naše srpske u Holandiji krenulo našu turu do Brisela, Tour de Brisel. Išlo se Amsterdam, Rotterdam, Antwerpen, Brisel. Ja sam u jednom trenutku odvojio i sam nastavio od ovde. Usput sam spavao kod naših ljudi, dijaspora. Mislim, naša dijaspora nikad nije bila toliko bliska i složena kao sada. Tako da sinoć sam došao ovde u Karlsruhe, isto spavao kod naših ljudi i večeras pravac Strasbourg. Ja mislim da najviše što može se doprinesti sa ovom akcijom jeste da se probudi malo svest ljudi van Srbije. Ja sam mnogo manje putovao nego ljudi iz Srbije i sreo sam mnogo manje ljudi uz put, ali tih par ljudi što sam sreo uz put, popričali smo malo i istinski su hteli da čuju šta se to dešava u Srbiji. Dosta njih nije ni znalo baš ni gde je Srbija, ni šta se dešava i kad su čuli ovu priču, više puta sam osjećao da su se oni istinski zainteresovali. Ja im prosledio linkove da se još informišu o tome, tako da imam nadu da će da bude i bolje sutra. Moj način podrške je isto vožnje biciklom, pošto dolazim iz biciklističkog grada na severnoj Evropi, Kopenhagena. Mojom vožnjom od 1000 km podržavam isto njihov trud, napor i žrtvu i čekam neku novu akciju, isto ovako je, znači da ih podržim. Ideja se pojavila još 15. kada sam bio na protestu u Beogradu sa porodicom i bio sam nezadovoljan situacijom koja se desila na protestu zbog korišćenja različitog skrivenog oružja prema narodu koji je mirno protestovao i izgleda da smo studenti i ja našli u istoj talasnoj dužini gde smo odlučili da odemo do institucija i da se žalimo na opšte stanje, nereagovanje institucija, na sveukupno stanje i kršenje ljudskih prava.
Prelepe su emocije, srce tuče jako. Inače, dolazim iz Beograda i prošao sam 1450 km. Danas sam stigao ujutro i mogu da zamislim kakvi su oni heroji veliki i kakav su podvig napravili za 13 dana, s obzirom da su prošli tolike kilometre i jednostavno kapa dole za sve što rade. Poručujem da istraju u borbi i nadam se za bolju Srbiju i bolje sutra svih nas. To je naša nada, to je naša budućnost. Jedino se oni mogu spasti. Poručujem im samo hrabro da se bore napred do pobede, mi nemamo nazad. To nam je sve što nam je ostalo. Oni su nas probudili iz ove depresije 13 godina i ne znam kako da im zahvalim. Malo sam uzbuđen i... Pobeda studenta, ljubav koju nam oni pružaju. Poruka je da želimo jednog dana da se vratimo u našu državu, urednu državu bez korupcije. Mi smo tamo rođene, tako da volele bi jednog dana da se vratimo. Moja majka je iz Kragujevac, ja sam se rodio u Rotterdamu. Došli smo iz Holandije, Kragujevac i Rotterdam uz studente. Došli smo, nije srce moglo da nam bude nigde drugde nego ovde večeras. Bezrezervna podrška. Dokle god treba. Pa nas 10 iz Holandije, ostatak je tamo negde kod Bine. Imamo 2 momka koje su biciklama došli iz Holandije ovde. Znači, sve za njih. Svaka im čast. I hvala im što su mi vratili državu kojom mogu da se ponosim. Emocije su na vrhuncu i šta je ono što osjećate u ovim momentima? Ponos nakon dugo vremena. Ponos u Srbiju i sve što je srpsko. Svega respekt, veliki respekt, veliko hvala za sve što rade i ne znam, naklon do poda. Mislim, prosto neverovatno što rade, neverovatno. Predivni su, divni su, čisti su, iskreni su, pravedni su, dostojanstveni su, veličanstveni su. Zbog svega ovoga i sem toga, mislim, mi inače u Bazelu smo vrlo aktivni, svake nedelje se nalazimo, imamo skupove podrške i prosto je ovo bilo neminovno, morali smo da dođemo, tu su nam. Šta Srbiji treba da se desi da joj se vi vratite? Pa da se ispune studentski zahtevi, da se počne živeti pošteno i iskreno, da institucije rade svoje poslove, da sve što je u drugim zemljama normalno, kod nas nažalost nije, da postane kod nas normalno. Da li biste se vi vratili u Srbiju? Apsolutno. Ja ovo jako dugo čekam. 34 godine.
osjećaj? Ovo nije normalno, ja ne mogu ovo da opišem. Koliko je ovde pozitivne energije, evo, nisam očekivao da ću pustiti suze, ali evo, nisam uspeo. Probao sam da se uzdržim, ali ne mogu. Sestra, mama, koliko ljudi, ovo je brutalno, ja ne mogu stvarno. Bilo je duga vožnja, ali evo kad smo došli ovde ništa nije bitno, stigli smo, puni smo energije i spremni su da nastavimo dalje. Znači, ne postoji lepši osjećaj kada prođeš 1000 i kusur kilometra i dođeš ovde sa ovim ljudima, sa ljudima koje si spavao, vozio, jeo, pričao s poslednjih 13 dana. Ovo je najnevjerojatniji osjećaj koji postoji. Sreću što sam deo ovoga, sreću što sam deo cele ove zajednice. Samo nastavimo ovako i da nastavimo da pumpamo i da teramo dalje! Bravo, bre! Evo i da vas pitam, emocije su na vrhuncu. Kako se osjećate? Ne mogu da pišem ovo, znači... Ova majica nosi sav vetar koji nam je duvao u grudi, nosi svaki otkucaj srca na uzbrnici. I dalje sve osjećam svaki ovaj dan u sebi. Svaki osmeh sa ovim momcima i devojkama. Svaku tišinu koju smo pravili na uzbrnicama da bi izvukli nekako. Neverovatno. Ovo je jednom u životu i nikad više. Ovo se neće nikad ponoviti. Neverovatan osjećaj, stvarno. Ovo što smo učinili za nas i za našu državu i nastavit ćemo da činimo sve što možemo da živimo u boljem društvu i to je sve. Očekujete sutra? Očekujemo da će pravda konačno da bude zadovoljena. Teško da u ovom trenutku imam reči za to. Ono što je važno, te stigli su, učinili su nemoguće. Preponosna kao mislim i sve mame u ovom trenutku. Briga, mogu misliti kako je to... Ne zamisliti. Šta god da zamislite bila je veća, ali ovaj ponos je ogroman. Presrećna sam i preponosna i preemotivna. Merci, hvala, à la communauté serbe de Strasbourg, de Suisse, aux équipes logistiques et bénévoles, au service de la ville de Strasbourg, aux forces de police et à toutes les personnes qui ont contribué de près ou de loin à cette magnifique aventure et ce geste de solidarité. Hvala. My final word will be encouragement, because I know that the road to justice will be long. So, Pumpai! Prvo bih hteo da se zahvalim Bogu što smo živi i zdravi došli uz toliko motivacije i toliko nade, uz sve da se bolje desi, uz toliko prepreka, uz toliko ljubavi. Da se prekrestim, hvala puno. Hteo bih da se zahvalim mojoj majci, mojoj baki i deki koji su me odveli na pravi put, da postanem čovek. Važno je, u ovo vreme ljudi
Nije važno koje smo nacionalnosti, odakle smo, važno je da li si čovjek. To je danas jako teško. A sada bih htio da se zahvalim svim majkama koje su rodile ove junake, ove pre svega ljude s kojima sam delio ovih 13-14 dana. Ove junake s kojima sam delio 13-14 dana. Zajedno smo delili suze, radosnice, zajedno smo delili tugu, sreću, sve moguće. Zajedno su nam padali lanci, kroz kišu, kroz vetar, kroz sve smo prolazili zajedno. Hvala vam puno od srca. Hvala vam!